Dobroveče svima, dobrodošli. Videli ste po najavi zaista moćna, šarena, raznovrsna ekipa. Ovo je veliki aplauz za žiri Pinkovih zvezda koji kreće vrlo uskoro na kanalu televizije Pink. Mislim da i ja sam bio vrlo iznenađen na kraju kad sam čuo ko je sve u žiriju, jer nisam, moram budem iskren, nisam očekivao ovu ekipu. Ali dobro, ovaj, publika će sigurno biti zadovoljna i koliko ja vidim sad, pre početka snimanja nekako se svi okej slažu. Mislim, jeste različito, ali ste dobri. Pa jesmo. Jel da? Dok ne daćemo sukob mišljenja oko takmičara, što je normalno. Normalno. Dobro, Kija, naravno, veliki aplauz za nju. Prvo ćemo dame. Dušice Jaković, moja koleginica draga. Pored nje, ja sam uvek govorio, po mom mišljenju, najbolji naš glumac, Srđan Žika Todorović. Najbolji mladi pevač Sloba Radanović. Najbolji mladi političar i kompozitor Damir Handanović. Damire, dok ćeš biti mlad? Do koje godine se vodi da si mlad? Pa, bit ću mlad još sigurno 15-ak godina. Znaš šta sam primetio malo sad? Moram, evo prvo, od kad si ušao u politiku, malo se već drugačije ponašaš. Malo su ti drugačiji pokreti ruke. Dobro. Sediš malo ozbiljnije. Dobro, da. Šta još? Dva put meri jednom seci kad izgovaraš. Ozbiljniji sam, javljam se na telefon kad zoveš. Javljaš se na telefon, organizuješ neke bemuse, festove. Jeste, imali smo stvarno super. Mi kao Ustanova kulture grada Beograda CEBEF smo organizovali dosta sadržaja. Pored Beogradske zime, pored gradskog dočeka Nove godine, to je bilo dva meseca svakodnevnog programa. Ti si učestvovao u gradskom dočeku. Jeste, moram kažem, ja sam učestvovao taj doček toj godini, stvarno je bilo jako dobro organizovano. To onda imali smo dosta, tako, imali smo dosta sadržaja za decu od 2 do 12 godina, decu sa posebnim potrebama, Hajde obradu dan, deca pomožu deci, klizališta na 1200 kvadratnih metara. Stvarno smo imali jedan period težak, ali dosta smo radili i stvarno smo izgurali to sve i drago mi je da su Beograđani zadovoljni. Tako je, bravo. Pričat ćemo naravno o svim stvarima i šta radite u vašim profesijama i ovako. Ajde, ova emisija je navodno zabavnog karaktera, zabavno je meni. Zato nisam hteo sve da ispričam. Polako pričat ćete, naravno. Naravno, večeras ćemo pričati o žiriranju, uopšte o talentima u Srbiji, kako vi sve to gledate. Ali prva igra da malo razvežete jezik. Zove se reci bilo koju reč. Dobro. I krećemo od Žike, jer idemo iz njegove branše, znači idemo redom. Tema je domaći glumac muškog pola. Ko zabagu ili ponovi prethodnog ispada iz igre. Krećeš. Bora Todorović. Bata Stojković. Bata Živinović. Miloš Biković. Pavle Vujisić. Slavko Štimec. Pavle Vujisić. Rekla je ona. Ja sam rekao. A ti si rekao, izvini. Ja sam ispao. Ne, ne, dajem ti, možda i si čuo. Nije Aleksić. Vuk Kostić. Viktor Savić. Glogovac. Čkalja. Zanimljivo. Zabagovo sam. Zabagovo sam, stani. Ajde, nek bude Žika Todorović. Dobro, okej. Dobro, bože, okej. Tu nam je čovjek u redu. Idemo dalje. Cole Dečermić. Čekaj, nisi izmislio. Ne, ne. Dobro, ne mala pesmica. Dobro, okej. Dobrica Milutinović. Ejte.
Pa Dobričin prsten nagrade. Dobro, Andrija Milošević, okej, dobro, ali glup si. Nikola Kojić, ko je? Ljuba Tadić. Čekaj, stvarno sam zamogao. Pa ovo je teško, ljudi misle da je lako, pa s trećeg kruga ne znaš gde biješ. Andrija Milošević. Ja sam rekao. Si rekao? Ja sad sam rekao. Ne veze, ajdeš. Ajde, oprosti. Ne znam, nemam pojma. Vidi ga. Okej, idemo dalje, dobro, pa moramo ispadati redom, ajde. Žiko. Ljubivoje Tadić, mlađi. Znači, može i stariji. Jera, dobro. Da, može Ljubivoje Tadić, stariji. On je rekao Ljubivoje Tadić. A rekao si Ljubivoje Tadić, dobro. Nikola Rakočević. Dragan Bjelogrlić. Petar Crugar. Petar Kralj. Kad sve ovo čujem, mogo sam se dokaći. Pa gotovo, ispao si Žika. Da, ispao je, ne vredi, idemo, Žika. Dragan Nikolić, mlađi. Dobro. Mlađi? Postoji. Dobro, mi je ovo teško sa Žikom i realno igrati, okej, ajde mi. Dragan Vujić, Vujke. Strahinja Blažić. Kalinić. On je glumac. On je glumac. Zezam se. Šalim se, moramo. Uvijek ga prozivam na to. Okej, dobro. Boja Brajović. Žiko. Marinko Mačgalj. Da, to sam čuo. Ajde. Jedan, dva. Nikola Đuričko, smo rekli Đuričko. Nismo, dobro je, protorilo si to. Ja ću reći, Andrija Kuzmanić. Ja ću reći da polečim se. Slobo. Glogovac. Rekla je, ispao si. Samo nas troje stari filmski umetnosti, kritičari i ljubitelji sedme umetnosti. Jer sedma? Sedma umetnosti. Sedma. Sedma umetnosti, da. Da, da, da. Kojih je šest. Pre... Samo nabrao s kim je sarađivao. Da. Pa ne možemo Žikom, ali evo, bar sam... Ne, ovako kad uhvatiš na prepad, stvarno je... Pa jeste teško. Jeste. Bogdan Diklić. Bravo. Nastavite. Ne, tako, imam hiljada u glavi, ali bagina, pa znam. Goran Bogdan. Slavko Štimac. Rekao sam. Rekao si, dobro. Da prekinem ovo. Mislim da Žiko niko ne bi mogao. Ne, Žika, kaj vidi. Ne, mogli bi sutra, ali ajde da vidimo da se podsjetimo neki glumac, okej? Dobro, da bi nastavili dalje, moramo da idemo na sponzore. Tijana, dobroveče. Dobroveče, dragi gosti, dobrodošli. Dobroveče. Da krenemo sa našim dragim sponzorima, a toliko ih je. Waikiki, vaše pravo da izgledate lepo, da budete obučeni uvek kao ognjen, na primer. Kažu da si jedan od najbolje obučenih voditelja. To sam čula. Pisali su na Instagramu. Na Instagramu su to pisali, divni ljudi. Da, to su pisali na Instagramu. Tačno, sve su u pravu. Na Twitteru ne valaju, ali na Instagramu su to. Da, da. Hvala. Imamo i Folinomel, nešto za naše dame, protiv sindroma policističnih jajnika, protiv akni, prekomerne težine, ako imate neki hormonski poremećaj. U Srbiji i u Crnoj Gori je dostupno, a pogledajte njihov Instagram profil i možete tako i naručiti. Tu je i hotel Putnik, divno mesto za odmor na Koponiku. Ognjen je bio i posetio. Kakvi su utisci? Fenomenalno. Ja ovo iskreno, topla preporuka. Trivunova rakija, nešto najbolje sa juga. Nešto imaš specijalno danas. E, pošto znamo, vi vidite... Evo, mi smo već pod rakijom. Dobro, da, to ne sve da se priča na televiziji, ali evo, okej. Kija pije nešto, a uglavio je rakija, da. Kad je Putin bio u poseti, dobio je isto ovo. Znači, Trivunova rakija sa njegovim, da. Putinovača. Putinovača, pa bukvalno. A Kija je dala odličnu ideju da zove rakija. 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 Od čega bi volao da bude? Kog ukusa da bude? Od slobe. Morao sam, moj bilo jako. Dobro, a može i sma rakije. Ne, slaže se, to molim te, nemoj davati ideje više. Rakija, pa neka bude ono što ja volim da pijem od rakije, pa ajde, ili... malina možda. Malina? Malina, mislim da je sasvim okej. Dobro, lepo je. Može i samo da kažem da, za Trivunovu rakiju ja sam dao... Isto kao i u Živiju. Isto kao i ja. E, to ću sad da vas pitam sve. Samo sam ja i prošli put rekao za Trivunovu da je to neophodna anestezija za ovu operaciju koja se zove život. I za Polinomel, samo da kažem da je dostupan i u Srbiji i u Crnoj Gori. U Crnoj Gori, da posjetite njihov Instagram profil koliko žele da naruče. Tu je restoran Mokum na 7. spratu hotela Amsterdam. E, to je ljudi fenomenalna stvar, hotel Amsterdam. I ima parking, što je najbitnije za centar grada. Ko nije bio hotel Amsterdam, bukvalo u samom centru grada i
na poslednjem spratu je taj restoran, šta ne se da sprat, i vidi se ceo grad, sad je u staklima i bukvalo fenomenalna stvar, tako da... Imaju i tamburaši, internacionalna kuhinja, stvarno prelepo. Mi ćemo pokloniti nekom voucher za večeru za dvoje. Naravno. Tako je, a imaš tu nešto ispred sebe nekome da slomiš telefon, tačnije da pokušaš. Evo, svima vama izuzetno treba u ovo današnje vreme, pogledajte. Mobile out, Peter. Svi imamo mobilne telefone. Ej, imam ja to na telefonu, to je na trostojna folija. Mobile out, Peter. Tako je. Pogledaj. Ništa ne može. Znaš da sam za tri nedelje dva put menjala staklo. Evo ti. Imamo rješenje. Evo tamo je isto slobodno, ti je pokazati kod mene, kod nje moj telefon. Evo ti moj telefon. Isto okrećujem, tako je. Da. Isto. Evo vidi, ne bez zezanja, možeš da ga baciš, taj normalnije da ga uzmiš i... Da, i ništa. Kako ranije nisam došla. Tako da i... Ono, vrhunska stvar, vojna američka tehnologija, troslojno ludilo, imate garanciju svuda u svetu, možete zameniti, ako se pohaba vremenom, džabe nastaje i ne može ništa telefon. Znači ima i za... Telefon je u foliji, to je. Za bilo koji telefon. Kompletan telefon je. Ne, možeš kako hoćeš, ili ekran, ili ceo da upakuješ i to je to. Super. Imamo spremne vouchere i to je to, možemo da krenemo sa našim igricama. Tako je, hvala. Prvo ćemo da, dobro, sve smo rekli. Ljudi, vi ste žiri Pinkovih zvezda, da evo čujem kakvi su utisci za sad, krenula si snimanja. Žiko, ajde da čujem da krenemo od tebe. Pa kao i obično, prvi krug, blagi smo, glupo je da sve obaramo, propuštamo i one koji valjaju, oni koji su osrednji. Mada moram da kažem da moramo da razmišljamo unapred, ako se... Emisija zove Pinkove zvezde. Moramo da razmišljamo o tome ko zaista može da bude zvezda. Da. Dakle, u određenom vremenu ko ima dovoljno entuzijazma i strpljenja da postane zvezda. Naprimer, ne može zvezda biti da mene krivo shvate grupe, ljudi. Naprimer, pojavi se grupa ljudi od 20 dancera koji savršeno igraju ili 18 gimnastičara. Oni mogu da pobede zato što imaju familije, imaju prijatelje. Puno glasača u startu. A šta će ovaj jadan što fenomenalno peva ili je kantautor ili loše peva, ali je genijalan kantautor, kao naprimer Đorđe Balašević, on nema šanse protiv njih. Tako da Amerikanci su to nekako limitovali na 10 glasova s jednog telefona, ali mi smo mala zemlja, sumnja da to može kod nas da se profura. Ja bi molio, pošto mi glasamo do polufinala ili do finala, a onda prelazi glasanje publike i SMS-ova, da ljudi razmišljaju da zvezda može biti samo neko ko je ili pevač, ili kantautor, ili stand-up komičar, ili imitator. Pa jedna individua samo. Da. Ne mora jedna individua, može dvoje, troje. Dobro, da. Da. Mi, Žika, ja smo baš pričali na tu temu. Dobro je što u ovom serijalu imamo dosta talentovanih ljudi koji dolaze iz različitih sfera. Znači, nije više samo pevanje, nego imamo i, ne znam, iluzioniste i dance grupe, glasače, igrače i tako dalje. I to je dobro da imamo na televiziji takav show program, talent show. Ono što je dobro je da imamo dosta dobrih kandidata. Ne bi se složio sa Žikom da baš nemamo da u prvom krugu jedno 70-80% je dobrih. I drago mi je što građani Srbije definitivno imaju talenta. Videli smo mnogo novih stvari što još do sad nije viđeno u nekom talent show programu. Naprimer šta? Pa evo to je, naprimer, ne znam da li se sećate trika sa ovim, nije bila flaša u pitanju, jer tako imali smo jednog sa flašom, a imali smo onog drugog. E sad, stao mi je mozak. S čašom. S čašom. Bilo je sa limunom, da. Bio nešto čita misli s onim brojevima. Ali on je već, on je negde već bio. Da, on je već bio. Sami danseri sa novim pokretima koje ja nikad u životu nisam vidio. Ne, stvarno, vidjet ćeš. Ali bilo ih dosta. Ne mogu sad nikoga da izdvojim, ali stvarno imamo dobre kandidate. A se vi među slažete, svađate, sučeljavate mišljenja? Ma ne, slažemo se uopšte. Kada nam se sukobe mišljenja, stvarno smo jedni prema drugima
ovaj... Odvratni. A koliko ste? Jezi. Ali stvarno jeste baš... Odvratni ne bih se složio. Mi smo odvratni, ne, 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 ali smo strogi jedni prema drugima, ukoliko se... Više jedni prema drugima nego prema kandidatima, što je okej. Dobro, vidi, vi kao bivši bračni par tu se isto očekuje. Dobro, tu imamo problem. Tu imamo problem. Jel vas dva imate isti? A, ja da ti kažem, tu imamo problem, imamo jednu vatru koju pali samo gospodin Handanović, koji non stop ne bili opravdava Sadrogu jedan. Ali no, ali... stop, ljudi nakladaju. To je strašno. Oni su svi... ne, ne, nikoga, stvarno, ali vidi, dobro, nema vidi, veze. Vidi, Dušice, ti evo ti možeš da potvrdiš od njem. Niko tu ne napada, samo imam pravo na svoje mišljenje. E, to što se neki osete napadnuti, onda je to neka... Ne, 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 ja ne govorim sa takmičar, govorim ono kad zadiš mene i slobodano. Milion puta sam se ja složio sa Kristinom. Ne, ja sam samo rekao dok smo snimali jednom da pitao sam Slobu dok je takmičar pevao, rekao, Slobodane, šta si ti sve iznao na svojim leđima? Stvarno, jesi ti nekada pio bromazepam? On kaže, nikada. On kaže, rekao, ja bi pio 13 dnevno. I onda je to čula gospodica Kristina i onda... Do duše vidio što niste ni daleko od ovaj... Istine, možda će ljudi potpuno drugačije gledati Slobu od ovog serijala Pinko i Zvezda. A stvarno, evo sad da ti kažem, Mamiđo, stvarno si izneo veliki teret i svakako... Ja ne bih zaista komentarisala to dalje i ne vraćamo se na Zadrugu, ali bih se vratila na žiri Pinko i Zvezdice i uopšte na celo to tako. Zvezda. Zvezda. Ja sam jedno drugo, pa sam malo Zvezda. Pa ću izaći iz ovog žirija, Zvezdice? Ne, nikada. Neće. Ja sam rekao sljedeći talent show kad bude krenuo, ali da bude sama. Sama, da. To si ti rekao da budem predsjednik žirija, ja sam rekao da budem sama. Da. Bolje nego sama sebe da ocenjuju i sama da učestvuje. Smeš ti da si se postaviš jedno mišljenje? Ne, što ne bi smeo. Ne smeš. Ne smeš, onda mu ona kaže, znaš ti to vrlo dobro i onda ja odmah isključim. Ajde da se vratimo nazad na takmiče i da ne vraćamo se na Zadrugu, biti na moj njegov odnos. Ja sam pričao takmiče. Koje su u svoju koreografiju bacile to, ti to vrlo dobro znaš. Da, što se tiče takmičenja, bili smo blagi u prvom krugu. Jesmo, ali smatram da ćemo zaista svi biti, nemoj se znaš, da ćemo svi biti malo strožiji, sigurna sam u drugom. Ponekad mi smo svi ljudi i nekad i to proradi u nama, bude nam žao, ljudi imaju treme i sve i znamo da ima potencijala i da može bolje i zato smo neke ljude puštali, ali očekujemo onda u drugom krugu da to bude mnogo bolje. Imali smo situacije gde se nas četvoro fascinira, znači ono bukvalno ustrema, aplaudiramo, a Žika, koliko meni je odnos. Ne, ja to mislim, da, to je... Ne, ljudi, nije lako, stvarno. Onda je Slobu i mene uhvatio napad smeha. Nismo mogli da prestanemo da se smijemo. Sad, Žika, meni je ovo tako dosadno, ova pesma je tako njanjava, od četiri akorda, glupa. Handanoviću, ti čuješ da je u strofi refrenu brista četiri akorda? Pa kaže Handanović, a ja sam to pravio. Nije, to mi mislim neka pesma me dotakne. Da, dobro. Ne, meni dotakne tamo neka pesma i sada ja radim neki, recimo, taj ovaj, XU klasik i onda kažem, jel da je lepa pesma, kaže i kao. Plakala nas pe, on došao. Kaže, ovo je jedna od najgorih pesama. Ali dobro, Žika, sada te tvrda rock and roll struja. Ma da. Nije samo to, nije samo to. Ja sam muzičar i ja prvo ono što slušam je muzika, dok devojke slušaju tekst. E, to je tač. Njih tekst dotakne i one krenu da plaču. Ako je dete u pitanju, to je... Da, kraj. Potok suza. Pitanje je to dete za 20 godina kako će izgledati. Ono jeste talentovan, ali ne može Zvezda da bude neko ko je, recimo, na primer, reproduktivni muzičar iz muzičke škole, samouki operski pevač, ulični svirač koji ima 50 godina, ako nije do sad ništa uradio, neće ni do sad, za njega je onaj drugi šou. Dobro, ovo je stvarno. Prema tome moramo da razmišljamo unapred. Ali Žika je ozbilje ima kriterijume, da ja vam kažem. Ali džaba nama sve to kad od finala glasa publika. Ali ja bih se složila sa Žikom, ali ako će dalje Pink da nastavi da radi se sa time, ili će se na tome završiti time što će takmičar, odnosno pobednik, osvojiti nagradu i otići kući,
ili će se zaista nastaviti na karijeri na, dobro, za tu osnovu? Nije sve u nagradi. Evo, ovaj, Sloba je bio treći, pa je veća zvezda od tog koje je pobedio u njegovoj generaciji. Samo jednu stvar da razjasnim. Taj ko pobedi dobija 3 miliona dinara. Može dalje da te, taj novac uloži u sebe. Moram pitati Žiku jedno vrlo teško pitanje sad u ovom trenutku. Da si u žiriju i da pre tebe izađu Kija i Sloba i tvoj glas odlučuje. Ko bi dao svoj glas? Zavisi šta rade. Pevaju oboje. O što rade? Pevaju? Da. Pa Kija... Bože, kako Kristina pitanje. Peva. Pa naravno Sloba. Hvala ti. Sloba je profi pevač, Kija je ovaj, tek počela sa svojom karijerom. Da. Mada pohvaljujem Kiju na neverovatnoj... Želji. Na neverovatnoj, kako se kaže... Predanosti. Požrtvovanosti, harizmi. Požrtvovanosti, da. X-faktoru i tako dalje. Nju zanima sve i vrlo je strpljiva i evo već izdala i knjigu i uradila je 3 ili 4 spota. 4. Svestrana. A pre Zadruge je bila potpuni anonimus. Dobro, ja sam dakle, tek počela i normalno. Ajde, se razumemo. Svaka čast. Budimo realni, Slobodan je po meni najbolji vokal u Srbiji i to uvek ću to govoriti. Ma šta mene god uživo, bilo, čula sam te, izvini, ali bolje. Ne, šta god bilo i kakav god naš odnos bio, ja stojim iza toga da je najbolji vokal i u to nema priče. Ej, ja imam neki snimak sa Pinkovih zvezda, pa vidimo malo kakva je atmosfera. Atmosfera na tim snimanju. Odliču basketbol. Dobroveče, dobrodošli. Da li smo spremni za jedan potpuno novi i drugačiji talent show? Jesmo! Barem ja jesam. Okej, okay, oni su. Dobroveče, dobrodošli. Počinju nove Pinkove zvezde. Evo ovako, da navijemo sledećeg člana žirija, peti član našeg žirija. Čekaj sekund! Fanfare, molim vas, trebaće. Evo ovako. Peti član žirija, jedan gospodin koji se inače takmiče na ovoj sceni u prvoj sezoni Pinkovi zvezda, osvojio je 3. mesto, po meni nezasluženo, trebao je da osvoji 1. mesto. Oh, izvini! Ne, nemoj da se smeješ, zaista, po meni je trebao da osvoji 1. mesto, ja sam se toliko borila da on osvoji 1. mesto, međutim, nema veze, to ga nije sprečilo da postane velika zvezda, sa nama večeras je Slobodan Radanović. Nemoguće. Dobro večer, Ana. Tebi, gledalcima kraj malih ekrana, publici u studiju, dobro večer kolegama iz žirija. Da, moram, mislim da se pozdravim ovaj, sa tobom. Dobro večer. Aha, dobro večer. Okay. Biće zabavno, znači ovo gleda.